U tome ne, ja u tome ne diraj, nisi u pravo nikako. Kaže Neca da sam ja se sklonila ono večer u petak kada je mene Zvezdan napao, pomerila sam dupe, ogradila se i nisam htjela da te zaštiti. Meni je to tako delovalo. Jel on u pravo ili nije? Rekao. Bože, gospode, ja nemoj da tebi, bušiš i nemoj da, ja sam tebi rekla, truješ strane. To misli i Zvezdan, pošto smo mi sinoć jutros pričali. Ne, ne, Zvezdan misli da, kad, eto kad Zoku pitaju, ona će da digne ruku. To mi je jutros. Normalno, neću da se meša, što tebi rekla. I ne trebaš da se tako mešaš. Tako je, i hvala ti. To je nešto što je moje njegovo. Ja slušam ona nju. Ona se ne ograđuje, tako nego je. I sam ja rekla da ona tu ne treba da se ja slušam ovu ženu. Jer će da ispadne. Kako sada ona, ako si primetio, ona se ne meša ni na komentare kada je mene, mimo, tako je. Ja, ja se držim znam, onoga ja čega je mene Ana zamolila, drugi mi nisu bitni. Zamolila, nemoj da mu šalješ uvrede, nemoj da tako mu govoriš je. Ružne reči, ne treba meni niko ovde u kući da ja sa njim tako pričam je. Kako pričam, jer vi ne znate, samo ja i on, mnogo je ovo kompleksnije. Sve vremu to pričam i htje da mu reći. Da posmetraš ovo kroz... Zorica je vrlo dobro ukapirala koliko je ovo. Ja ne smatram to, ja to ne posmatram može kako što. Mene boli kroz što misliš to i što misliš ti. Ja kako bi ja reagovao, kako ja sam. Pa reaguj, ja neću tako jer mi je žena rekla. Ja nju slušam. Ja nju slušam. A što se nerviraš? Pa zato što me ubeđuje u nešto u što nije u pravu. Voli kura ja šta misliš to? Ja volim da slušam i nju i volim, ali ja slušam i isključivo nju dokle mogu da u stolu, za stolom bilo šta što se njih dvoje se umešam. Neću da palim vatru, dolivam ulje na vatru. Ko pa kako ja? Ti da pališ vatru, ko lepo. Kažeš istinu? Pa zar nije dovoljna ovo, njihova rasprava, uvrede i sve što se dešava? Jesi ti lud? Treći je svako suvišan. Suvišan. Jer nema pravo nekontrolovanja, to je njihov život. Šta je tebi? Ako on njoj kaže nešto i ona njemu, šta da kažem ja? Nisi u pravu. Odakle mi znamo, nismo mi živjeli s njima. To je njihovo, čoveče Boži. Ja ti ne kažem za to da... S tim stvarima se ne može ko što sa drugim temama. Ma ja ti zoko ne kažem težinu. Za to da ti potvrđuje stvari iz njihovog ličnog života, nego kada su tako neke druge radi? Krucijalne teme vezane isključivo za zadrugu, isključivo odnose za zadrugu, ne treba da se ograđeš, nego da treba da staneš uz nju. Ja, ona mi je rekla se ne mešam i kraj, ne zanima mene šta ti misliš i cela kuća. Ma mene ne zanima šta mislite, ja ti se vodim svojim ličnim instinktom, a kaži si kako se vodiš, pričali tu. Ako se ti vodiš ličnim instinktom, reaguj kako te instinkt vodi, ja neću jer slušam nju. Ti imaš pravo da reaguješ kako hoćeš. I ti i cela kuća. Ako mi žena kaže, njen život je u pitanju, nemoj da se mešaš, samo budi sa mnom pa i da ćutiš. Ja sam to tako shvatila, ja s toga držim, to je za mene amin. I kad me pita, kad se pogubi vezano za neke druge komentare koje nemaju veze sa njima. I tu je priča završena. To je Darko potvrdio pet puta za vreme novinara. Ćutiš i slušaš. Šta ja, ko sam ja? Ma nije, pa mi raspravljamo ono što sam ti ja već rekao, mi o tome raspravljamo, raspravljamo o tome... A nije lepo ništa si njoj rekao, ispada sad da ubacaš rovca bez potrebe. Pa ne ubacam, pa sam i tebi rekao, ja sam to tebi rekao i pre dva dana. Pa zaboravila sam meni. Pa ja sam ti to rekao i pre dva dana, Zorica. I kad smo pričali, kad smo se šetali, ja sam ti to isto rekao. Da vidi, Neco, ne ljutim se ja, možete vi da pričate s koga hoćete, ja samo se držim onoga što meni Ana Ćurčić kaže. Kraj, za mene drugi niko ne postoji. U njihovoj tebi. A za ostalo sve, možemo da se slažemo ili ne slažemo normalno. U većini slučajeva ja se slažemo. Ja se slažem sa većinom slučaja što ti ustaneš i kažeš. U veznije kad je odbraniš. A šta treba da kaže u onom afektivnom stanu njegovom da ide i da ga napada? Pa daj, ljubim. Veruj mi, Neco. Tad... Budalaština, bre. Ne, nego da treba da bude surovija. A šta to znači surove? Šta znači surove? Ti, ja te znam šta... U prevodu ne važi što ona kaže, nego kako ti misliš. Pa ja najbolje znam šta žena zna. Pa dobro, ali ja se vozim svojim ličnim, ja znam kako bi ja... Pa otkud ti znaš da li je meni ili tebi teže? Možda je meni teže nego tebi, ali ja slušam nju. Šta ti je, Neco? Mnogo je, kako se zove, mnogo će da ide... Pa evo, su tebe napadali non stop kako ti mene braniš. O tako bilo, kada se sećaš? Da. Šta, znaš šta bi radili Zorici? Ja, pritom sam razapeli, oni bi više razapeli nju nego... Da pre ne mesec dana, sam mi rekla, cela kuća će se okrenuti protiv mene, koji mesec, rekla mi peti dan.
Ko je to rekao? Ja sam rekao da će cijela kuća... Ti si rekao da će se ja da se okrenuti. Ne, ne, to slušaj. Tebe, mene i nas, jebote. Pa to, izvini, dobro. Koji ti kurac, slušaj, šta se napalio, jebote? Smiri se. Šta se napalio? Pa lepo priča razumno. Pa dobro, iznervirala se, bro. Pa ja sam se iznervirao isto. A što, za koji se kurac nerviraš? Mogu da misli tvojim mozgom, dete, ja slušam ovu ženu. A slažemo se u mnogim stvari. Ja slušam i nju, ali slušam i sebe. I trebaš. To je tvoj problem. A šta ja radim? To je okej. Slušam nju, slušam i sebe. Što je potpuno okej, jebote. Ali nije slušati sebe da ona ostane na crni sto ili ti da razap, da sad grištiš. Pa taj da si normalna, bre. Staj, brate, pa čao. Pa šta hoćeš, da ga disvalifikuje oko Pistijana? Šta hoćeš? Nekam, neco oni... Šta se disvalifikuje čovek? Ako hoćeš to ti, brate, ustani pa ga napadim. Neću se disvalifikovati, znači njemu direktno tomu se priča njegovim greškama. Pa ja neću. Kako pričamo o njenim greškama i o tome što je nazva s onima govora, ne isto svakim korem. Ali neka, neco. Neka oni pričaju, ja i ti sednemo pa ovako popričamo. Naravno. Jel razumeš šta te pričam? I molim te, nemoj više da pričam o ovim stvarima. Ti se vodi, ne ti. Ti se vodi po svojim nagođenjima. Ovo je drugi put da ti ja pričam generalno. Nema potrebe. Ti ja i ne pričam. Ti se vodi, slobodno. Ja sam tebi pre neki dan rekao. Neco, ti rekao, jesi mi rekao... Zna, mene već sputalo to... Jesi mi rekao da te sputalo? Ja sam te rekla, Neco, nemoj ti... Da, mene već to sputalo od kad si ti ušla, kad sam se ja primirio, primirio sam se zbog tebe. Molim te, nemoj te, evo, ja želim da menjam. Ja sam samo tebi rekao da nemaš potrebe da vreš. Što je negdje ljudski. I on ti je rekao. Iznosi svoje mišljenje, samo nemoj da me vređaš, ideš tako nisko. Ja, to sam ti ja rekao. On je njega ne vređam. Pa ne znam ranije kad ste se svađali, brate. Ali to ti je banalna stvar za sve to. Njemu nije. Da, izvini, a meni, znaš šta su meni ovdje radili u četvorci? I to je pa kad pozmeš da pođeš od sebe, sve ja tebe razumam. Ja sam čutao kad su me napadali. Šta su radili Janjuš? Janjuš nikad nije agresivno reagovao, niti je se bacao kroz tako, ni u jezero, ni oni. Zato što znaš da su u pravu, a on je jedan egocentrik koji ne vidi da nije u pravu. Pa ja sam mu to već jednom rekao, da je egocentrik. Jel me je napao pre neki dan? Rekao sam mu zato što imaš loše postupke i loše ološke postupke. Smiri se, moj ti je savjet, smiri se. Boga mi, ja sam dosta miran. Pa ja ti kažem, smiri se. Hoćeš da budeš, da ti viđe savjet što je neko otišao napolje zbog tebe. Mene, evo, ja ću reći jednu rečenicu, pametan je da ukapira. Ja sam spustila loptu. Ja. Ja sam sinoć pričala potpuno. Znači, kad sam ja, ti imaš pravo na svoje mišljenje. Šta ti je, voli nas više nego nju, jesi lud? Ali veruj mi... Ja hoću sebe da sačuvam i to je to. Ona žena u paklu životnom, pa spušta loptu. Ko smo mi da mi nešto tu sad nasrećemo da čovjek se disvalifikuje, ti lud? Ja to neću, ni najgoljem neprijatelju. Najmanje je diskvalifikuje. U redu da imamo mi raspravu, on i ja. Ima mnogo šire, ja znam što. Mimo Ane. Mimo Ane da imamo raspravu, on i ja, mene bi boleo kurec, ja bi išla... Ja sam se i mimo raspravu i pre nego što je Ana ušla. Vidio čovek reče, saslušao, što si tvrdoglav? Da, dobro. Ako imamo ličnu raspravu ti i ja, terat ćemo se pa ko izađe napolje do krvi, boli me kurec, ja sam takva. Ali ovo je njihov život. Crni sto nije mesto ove sezone za rešavanje mojih i njega. Ne znam kako da mu približim. Ja znam, zato što vi sa crnim stolom ne možete da rešite probleme. Jer su vama... Ma uopšte ljudi, hvataju se, gledali ranije Kiju, Janjuša, Pičku, materinu, neba, neze, znaš koju težinu ima. Ovo je totalno nešto da... Znam, ali pričam o tom stavu, Zorice. Ja imam jasno svoj stav. Ona ima jasno stav sa mnom. Ja... Tebi imam tvoj stav, moj stav ne stiže, to je tvoja stvar. Ne, meni se, ja sam rekao. Ja ne znam, brate, ti imaš pravo na to. Meni više znači da nas dve sednemo u ekonomsku i pričam nego što ću ona da ustane za crnim stolom i da zastupa moj stav pred ovim ljudima. Boli me u... A bako toga ljudi gledaju sa strane i slušaju kad ti pričaš ovako. A slušaju mene i nju, ako slušaju, slušaju mene i nju. Pa ne pričamo mi u četiri zida, pričamo normalno i ništa se ne krije tu i pričamo o životu, o težini, o svemu. Ona žena priča što ona hoće i ja slušam. Sam tebi, sinoć, rekla otprilike šta tako sa Zokom pričam od prvog dana kad sam ušla. I uopšte ne očekujemo, niti trebamo, ja ću sama da sam rekla sa svima ovde za stolom da se izborim. Volim ovo, baš.
Mislim, kažeš da je meni bilo žao da, da se ti sama boriš kroz to. Zato sam ja rekao i Zorici, da kad rekao tebe, znaš kako je to ružno, ali znaš kada četiri muškarca napadu. Znam, razume, ali Miljan je ustao. Što ti ne znaš Srbije sa njima? Pa ja sam skočio, ja sam na Ivana skočio, izvini, molim te. Na Ivana, a što ne skočiš s njim četvorim? Ja sam Miki Cirelo, pa znači, ja ću da neće. Dobro, samo si ti, samo si ti u pravu i samo je ti štitiš i samo ti... Eto, i što si sad, ispada da se... Ali tvrdoglasi, tvrdoglasi. Zorica, ispada da se borimo koji više štiti ženu. Pa tako pričaš ti. Ne, nego ti ja... Mene osuđuješ da ja nju ne štitim, ti je samo štitiš. Žena mi je rekla, nemoj da se mešaš i tačka, ja nju slušam. Nema pravo, to je njihov život. Vrlo zajeban, jeben, problematičan. Kraj, tačka. I da nema s njom takvu relaciju, čutela bi, neću da se mešam jer ja osjećam težinu njihovog života. Kapiram. Ne pada mi na pamet. Prvo je nepristojno, drugo to prevazilazi reality, čoveče Boži. Pa ovo je prevazišlo reality. Ajde, beži, bre. Pa zbog toga i kažem, ja ne pričam o realityu, ja pričam o... Me, mislim, ne da je prevazišlo. Kako hoće, svako ima pravo. Pošto imaju oni dole da, da šestorica njih, četvorica ili trojica ustaju i napadaju ženu, sram ih bilo, ja to neću da radim. Nikoga. Ako mene neko lično dine, e onda će da se teram do smrti. A ja da joj stajem na muku, kada smo svi u crvenom, pogotovo njih dvoje, da se bilo ko umeša i da posle bude sranje. Bude, i, e, ovo i, bude sranje, zapamti. I šta smo onda uradili? Ja da dolijevam vatru na ulje, neću. Ona najbolje zna dokle može da svađi s njim, kad treba da spusti loptu, jer ga najbolje poznaje 30 godina. Ko smo mi, kura sa biciklinjima u životu, bre, vidjela se ovde 6 mjeseci, da će se neko družiti napolju, neće, ne? Maršni, da. Hajde, beži. Ne može tako, samo će se družiti. Ma, hoće, ljubav, ne, kažem generalno. Generalno kažem.